Audicije u galeriji Čedomir Krstić za učenike 7. i 8. razreda osnovnih i đake srednjih škola iz Pirota za učešće na dve radionice tokom leta je završena. Odabrano je 13 učenika. Mi smo veoma zadovoljni s obzirom da je vreme godišnjih odmora. Radionice će biti 7. 8. i 9. augusta pod nazivom Afričke maske, pošto je to tema radionice. I veoma smo zadovoljni i nadamo se da će deca uživati kao što mi obično uživamo svake godine kada se te radionice održavaju. Da, deca će biti u prostoru galerije u drugoj sali. Radit će svakog dana od 9 do 12 časova. Tu će se uključivati i članovi našeg umetničkog saveta. Tako da će deca raditi direktno u galeriji i ono što završe, mi ćemo prikazati na nekoj konferenciji za štampu ili našim građanima kada dođu da posete galeriju. Uređuje se i galerijski prostor. Planirano je i uređenje spoljašnjosti galerije, dodaje Kostić. Mi se trudimo da iskoristimo period godišnjih odmora. Uredili smo unutrašnji deo galerije, tako kažem, i prvu i drugu salu, neke male popravke koje su nas čekale, takođe i depo koji je sad, nadam se, u odličnom stanju. Planiramo da promenimo tablu, odnosno stavimo novu tablu na ulazu u galeriju sa novim osvetljenjem, rampu za invalide. Očekujemo da dobijemo dve skulpture iz fonda 1. maja u okviru projekta koji će se realizovati, nadamo se, što pre. Tako da će taj prostor biti upotpunjen konačno, jer je u centru grada i na najboljem mjestu. Oblačim haljinu od zemlje naziv je izložbe skulptura i crteža Vere Stanarčević, koja će biti otvorena u petak 2. avgusta u 20 sati u galeriji Čedomir Krstić. Posle ove biće otvorene izložbe i Petra Vujoševića i Marka Stajića.